Ildanaizmu koja je 2022. godina. Šta vas je ona naučila? Pa ne znam, ja mislim da me svaka uči nečemu, iskreno da ti kažem, ali ne mogu da kažem da sam nešto spektakularno novo naučila u njoj, jedino što sam i tvojim kolegama rekla da je bila izuzetno lepa godina za nas porodično, mnogo radosti, mnogo lepih trenutaka, tako da je to ono što je bilo negde najlepše je da nam se Mihajlo oženio, da smo imali jedno divno veselje i ono što nam predstoji jeste da se eto i naša snajka buduća, Bože, u stvari buduća naša sadašnja snajka porodi u januaru mesecu i tako očekujemo još jednu devojčicu u porodici Šaulić. Da li ste vi možda razmišljali o proširenju porodice? Ma ja jesam, ali to ne mogu baš ni da razmišljam, to se valjda dešava ili ne. Ali dobro, ja kažem, eto imamo jednu devojčicu koja je sada već predškolac, tako da u novoj godini imaćemo novih obaveza, krećemo u prvi razred, pa će tu, Boga mi, biti jako puno novina što se nje tiče. Kada se vratite unazad, čega se prvo setite tokom ovih novogodišnjih i božićnih praznika? Pa mislim, božićni, oni su uglavnom bili u kući, u porodici i to je ono što je bilo tradicionalno negde, pogotovo i dok je tata bio živ, tako da se to znalo da položajnik dolazi ujutru u kući, mi smo svi budni, dočekujemo i tako dalje. Za njega je to bio izuzetno važan praznik koji smo mi uvek proslavljali, naravno proslavljamo i dalje, ali nove godine su poslednje godine uglavnom bile radne, tako da eto, to je ono što je negde, uvek si negde na nekom putu i dočekuješ možda sa nekim ljudima i koje ne poznaješ, ali eto njih uveseljavaš pa i oni tebi to vraćaju nekom svojom pozitivnom i lepom energijom. Tako da će to biti i ove godine, s obzirom da se spremam na put za Kanadu, tamo ću dočekati novu godinu, pa srpsku novu godinu će on biti u Vašingtonu, reprizu u Njujorku, badnje večer u Čikagu, tako je, i eto to će biti jedna mala turneja od 2,5 nedelje u Americi i Kanadi i onda se vraćamo u Beograd. Znači, nekako pevači imaju mnogo manje vremena za neke te privatne proslave. Da li vam to teško pada? Pa iskreno, tako neki datumi koji jesu zaista bitni, a koji se opet obeležavaju i negde su bitni i za naš posao, onda sam tu negde uskraćen da možda sa porodicom provedeš taj to neko večer. Ali da ti kažem nešto, toliko je dana u novoj godini, u toj godini imaš koje proslaviš i možda provedeš mnogo lepše i kvalitetnije nego što je možda baš sama ta noć. Ali dobro, ja kažem, ipak je to jedan taj 31. decembar koji ne postoji, što bi se reklo, posle tokom cele godine. Ali ja kažem, eto, devojčica je mala, mi smo nekako to kombinovali ovih godina, ona je mala da bi uopšte s nama putovala na tako neke događaje. Kad bude malo veća, onda će i ona verovatno biti prisutna. Verovatno će se mama tad penzionisati. Dakle, planirate penziju? Ma šalim se, ne još, ali mislim kad ona već bude devojka za takve izlaske. Nedavno ste izjavili i da imate veliki strah kada je u pitanju odrastanje ćerke. Kako sad gledate na to? Šta vas zapravo tačno plaši? Pa istina, mislim, nisam ja jedina. Ja verujem da prosto svi ljudi koji imaju decu i stariju i mlađu imaju taj neki bojazan, mislim, generalno na sve ono što nas okružuje i deca kakva su danas i šta im se sve nudi i šta je sve dostupno. Mislim da smo svi negde u istom strahu, tako da ja mislim da je bilo nekako drugačije kad sam ja bila mlađa. Sada je to malo više iskvarena jedna slika, što bi se reklo, odrastanja dece i svega onoga što im je negde dostupno, dozvoljeno. Ne kažem ja da smo mi bili neinformisani u to vreme i da nešto nismo znali, nismo umeli. Ali se negde znala neka granica, dokle negde poštovanje, vaspitanje, prvo iz kuće, pa onda naravno to preneseš posle i na okruženje i na školovanje i na sve ostalo. Tako da danas ima mnogo nekih stvari koje mi se iskreno uopšte ne dopadaju, a ja ću se truditi koliko je u mojoj moći da je, mislim, onako usmerim na jedan pravi put. Pa vidjet ćemo, to ćemo pričati za koju godinu, koliko sam uspela u tom. Pokloni za dečicu, jesu spremljeni? Ma kako da ne, pa ona već ima svoj spisak od Deda Mraza, samo vidjet ćemo. Ja kažem, hvala Bogu, velika je porodica, pa će svako imati neki zadatak za nju. Šta se nalazi tradicionalno u porodici Šaulić na trpezi? Kada su ovi praznici u pitanju? Ma, standardno, klasika, domaća kuhinja, naša, tradicionalna, ja volim sve ono što se jede kod nas, tako da tu nema neke velike filozofije. Sve ono što i ostali, to volimo i mi i tu nema ništa specijalno. Ko je zadužen za trpezu, goca ili vi? Pa dobro, znaš kako, goca, kada smo kod nje, onda se ona naravno bavi svim tim što treba, no mi smo već sada svi u svojim kućama, u svojim porodicama i životima, što se kaže. Tako da kod nas, ja volim da se petljam po kuhinji, suprug isto tako, doduše imamo i pomoć, tako da smo onda svi nekako aktivirani što se toga tiče. Koji su vaši, da kažem, tri razloga za sreću? Na koji način uspevate da budete srećni? Pa mislim, pre svega, ajde da smo prvo, ja kažem, zdravi. To malo deluje stereotipno, ali nažalost u ovo današnje vreme mislim da je to najbitnije. Taj neki sklad porodičan, da smo nekako tu svi na broju, što se kaže, zdravi, pa onda da smo zadovoljni jedni s drugima, da se volimo, da pružamo jednu lepu energiju, to je ono što, mislim, čini svaki život mnogo lepšim i jednostavnijim.